Strahinja, ti si pre nekoliko godina na našem konkursu Najdete pobedio, je li tako? Da. I šta ti je ta titula donela? Diplomu. I? Najlepše dete Srbije. Jesu te prepoznavali tada drugari u vrtiću i Jesu. Komšije? Ko je najviše glasao? Ne znam. Kako ne znaš? Da su mama i tata glasali? Da. Koliko puta? To ne znam. Puno? Jel puno? Da. Reci mi, šta bi ti poručio drugarima da se oni prijave ponovo na ovaj naš konkurs? Da osvoje diplomu. Da osvoje diplomu i neku lepu nagradu, ali tako? Da. Hoćeš ti uskoro iskoristiti svoju nagradu sada kada je stala ova situacija sa koronavirusom? Da. Hoćeš. Ajde, lepo se provedi. Hvala. A seku obavezno da prijaviš ove godine, jel važi? Da. Ko je bio glavni inicijator da se prijavite za takmičenje za Najdete? Supruga je bila glavni inicijator. I kako ste, bila ljutita borba, koliko ste zapravo glasova slali, ko je slao prijatelji, komšije? To je bilo jako, jako naporno. Kampanja je bila velika. Ako vam kažem da je imao 4 bilborda u celoj Srbiji i da su oglasali svi pokrajinski sekretari, rodbina u fulu, baš je bilo naporno i glasali smo, mnogo poruka smo poslali. Od našeg poslednjeg konkursa, pa evo do danas, dobili ste još jednog člana porodice. Nama je trenutno krenuo novi konkurs, znači li to da će mlada gospođica da konkuriše? Da. Hoćeš ti biti Najdete ove godine? Da. Stvarno? Da. A ko će da glasa za tebe? Svi. Šta preporučujete ljudima koji razmišljaju da li da prijave svoje decu? Pa lepo iskustvo, naporno jeste, ali lepo. Naš konkurs traje, tako da požurite da prijavite i vašu lepoticu. Svakako, naravno. Hvala vam puno. Hvala vama.